vrhu, idemo, welcome to stream, sir, idemo odmah, idemo dalje. Mnogo novih ljudi ima, molim vas zapratite me na YouTube DTCS i na Twitchu TASEVD, hvala vam puno. Ako vam treba trener šaha, saradnik u vašoj ekipi, analize partije, sekundant i tako bliže, šire, dalje, gore, dole, slobodno me kontaktirajte na tasevd@hotmail.com. Čekaj da ga odvedem, hvala puno. Sad ću da ga vodim u bioskop, zemljače, pa dođi zemljače kod Dekija, da te Deki vodi na kokice. Zemljače, sad ću da te vodim na kokice ovdje. Jao, otvori mi geliniju. Pa nemojte, sad će Halini da mi otvori. Pa nemojte, molim vas, nemojte. Baci tu kantu, zemljače. Samo ćušnju kantu. Vidi ovo. Vidi ovu ideju sa kratke 7 i sve što imaš na gomelu staviš po Halini. Sve na gomelu. Tako je, prijatelju moj. Tako se vozi, tako se kokaju kokice, prepodne. Bacila je Sven iz reku, ja ne mogu to. Posle tebe samo sam Sanju, Jelenu, Tijenu, Jovanu, Anu, voleo prepodne. Čekaj, čekaj, čekaj. I F5. Kada ćeš igrati protiv svojih pratitelja? Pa neki dan, možda se dogovorimo, se dejam G5, G4. Da ga odmah vodim na more, pazi. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Pa šta je ovo, sunce ti poljubim? Jel... Nikad te niko voleti neće, baci tu kantu. Ima dana, gospodine. Prvo moram, evo ga, desi mekča vor. Dobro večer, druže, dobro došli na stream. Kako si, šta radiš i tako bliže šire, dalje, gore, dole. Gricko i micko, Dejane. Mo gricko i micko, dama više. Dobro večer, druže, na stream. Molim te, zaprati me na YouTube-u. DTCS, na Twitchu, TASEVD, hvala puno. Dobro došli na stream, šta ima novo, šta se dešava. Good game, idemo, rigra.